Gradonačelnik Zrenjanina Simo Salapura povodom 4. aprila Dana studenata posetio je Tehnički fakultet Mihajlo Pupin i sa predstavnicima fakulteta i studentima u neformalnom razgovoru uz kafu u studentskom kafiću obeležio ovaj dan. Pre svega, izuzetno mi je čast što mogu da na Dan studenata posetim klub studenata ovde Tehničkog fakultetu koji ove godine slavi značajan jubilej 50 godina. Analizirali smo sve ono što je do sada urađeno kada je pitanje fakulteta, pre svega na značajnu akreditaciju koja je dobijena za nove studijske programe prošle godine i za prvi sajam prakse i karijere koji je organizovan prošle nedelje ovde u Zrenjaninu. Obrazovanje je u stvari koren razvoja privrede u našem gradu i zato sam ovde došao da porazgovaram sa mladim studentima, mladim ljudima, da vidim kako su oni zadovoljni sa dosadašnjim aktivnostima na fakultetu i kakva je njihova vizija razvoja, dakle, i fakulteta, ali nekih ideja za naredni period. Utisci su veoma pozitivni, evo još jedne čestitke svim studentima, sa željom naravno da naš tehnički fakultet pokazuje ovakve još bolje rezultate u narednom periodu. Student prodekan u ime studenata izrazio je zahvalnost gradonačelniku na dosadašnjoj saradnji i istakao je buduće aktivnosti studenata, od kojih je jedna i humanitarna akcija dobrovoljnog davanja krvi koja je zakazana za 11. april. Pre svega želim se zahvalim gradonačelniku i ostalim koji su izdvojili vreme danas na današnji veoma bitan dan za nas, gde smo popričali o daljoj i saradnji. Između ostalog, zahvalili smo se za dosadašnju saradnju, zato što nam zaista velika podrška za svim projektima koje radimo. Što se tiče svih studentskih organizovanja, a tako smo izuzetno zahvalni i u svakom slučaju dogovorili smo se i za neku buduću saradnju, kako oni nam mogu da pomognu i da bude to sve bolje. Šta su dalje planovi sa studentskim aktivnostima u ovom mesecu? Čula sam da je bilo nekih reči o humanitarnom davanju krvi, tu je i Grad Sunca, menadžerijada, možeš nešto više o tome da vam kažeš? Tako je, naš fakultet, to je na našem fakultetu se održava akcija dobrovoljnog davanja krvi, gde studentski parlament je počeo tu inicijativu još pre nekih 7 godina otprilike. To je već postaje tradicija da se dva puta godišnje kod nas na našem fakultetu održava. Imamo izuzetno lep odziv naših studenata koji se odazivaju upravo toj akciji, kako nam se stari vraćaju, tako imamo dosta i novih studenta koji se pridružuju upravo toj samoj akciji i samim tim će i u naknadnom periodu biti davaoci krvi. Pored toga, u maju mesecu, od 8. do 12. aprila se održava menadžerijada i ekonomijada, održava se konkretno u Trebinju, Gradu Sunca. Naši studenti idu kao učesnici u kvizovima znanja, debatama, između ostalog i sportovi, odbojka, košarka i ostalim sportima, ne nabrajam sada sve. Da sada smo imali izuzetne uspehe na samim tim takmičenjima i predstavljamo zaista naš fakultet i grad, između ostalog, u najboljem svetu. Šta ih poručujemo svim studentima za Dan studenta? Pre svega želim da im čestitam upravo današnji dan i da nastave studije, da ne odustaju od studija i da ih završe u što kraćem roku kako bi upravo mogli da se zaposle što pre unauče svoje diplome. Ovakve posete dokaz su da je grad Zrenjanin uvek u studente i da će se glas studenata u ovom gradu uvek čuti.